I pozdrav svima, dobrodošli u još jedan vlog. Zašto danas vlogujemo? Zato što će da bude još jedan standardno rasterećen dan bez obaveza. Malo je haos, spremam ovo sve za prodaju, pa tu stoji. Ne znam da li sam vam pokazao, ali konačno imam još jedan monitor. Dell Ultra Sharp, just like me. IPS naravno, Full HD. Polovne sam našao, kupujem takve stvari polovne, zašto da ne. Sića, baš ako je zanima, možete da pogledate po oglasima koliko košta, to je Dell 2312. Kroz dobra priča. Zašto Dell? Kažu Dell ima najbolju crnu boju, znači što se tiče kolor korekcije, to je vrlo bitna stvar. Ne znam koliko, 79% Adobe RGB spektra, a 99, nešto sRGB spektra, tako da za našu ne filmsku hollywoodsku produkciju radi posao. Standardno. Dok se to ne uladi, spreman je moje lepotice koju inače sad u poslednje vreme slabije dosta koristim. Iskreno, samo kad treba nekom nešto, nisam za sebe nešto radio u poslednje vreme, ali možda ćemo to da promenimo. Pa napišite u komentare šta biste voljeli da radim sa dronom, šta da snimimo, šta da obiđem, šta da pokažem. Iskreno, pre svega najviše bi voleo da to bude Šid, naravno, i Novi Sad. Novi Sad će da progura kako to obično ide, malo te fotke, pa tu bude jako dobra reklama, ali ipak Šid je Šid, a Šid još do sad niko nije radio tako. Video sam da je par ljudi uzelo dron sada u Šidu. Ima i Mavic isto. Ali ljudi, nemojte da se zezate bez dozvola, bez registracija. To je već više od godinu dana obavezno. Potrebno je. Nemojte protiv zakona. Inače, sad kad sam sa Kopčakom bio radio onu fotku, za koju ću vlog tek da izbacim, skonto sam da mi je otišao headset ovaj gornji na BMX-u i mislim, drago mi što sam skonto šta je, pošto mi je to pravilo problem bukvalno cele godine. Raspao se ležaj, međutim sad sam prvi put rastavljao i vidio da to ne valja. Pa, ako bude mogu da ga vozim, vozit ću ga do teretane i onda u povratku iz teretane, pošto Bori će da otvori tek oko 10, ako i on ide na trening, svratim do njega da nabacimo novi ležaj. Meni, Borise, ni ne trebaš. Bukvalno sam se 5 minuta naslanjao na staklo gde piše da se ne naslanja. Servis računara, pored ja da ti idem tamo kupovati. Nije bio kada mi ne mojete. Nemoj. Dobro, da ne ode. Ko je kuda? Male gužva sa vremenom, tako da premutavamo na posle treninga. To je odrađeno. Uglavnom, zbog ne tako sjajnog vremena u Šidu gde treba da snimam, pomerili smo to za neki drugi dan, pa kako ne bi današnji vlog bio izgubljen zbog manjka obaveza, ajde da pogledamo nešto sa Dexom. Pazi koliki kjer. Kjer kao klupa, bukvalno. Brat,
Kao vepar je, brate, skonte ti ovo. Hit. Kako se zove vepar koji nema jednu nogu? Nepar. E, dosta šale ljudi ovako. S obzirom da je snimanje otkazano, evo sad je i ovdje došlo to loše vreme. Konačno sam se setio, pošto inače slabo letim dronom. Pa sad ovo. Mavik, strašna stvar. E, ovo su fabrički propeleri, pre jedno pola godine su izašli ovi Love Noise, Quick Release, bla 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 nešto. Ja obično neću da stavljam neke nove stvari, da to ne proverim. I evo, danas je prvi put da imam pune baterije, a da je, znači, snimanje otkazano. Pa sad ćemo da uradimo neki uporedni test. Prvo ću da letim malo sa ovim starim propelerima. Da snimimo to, te kadrove, pa ću stavim nove propelere, pa ćemo da uporedimo da li je to glasnije, kako to sad deluje nama sa strane i da li oni stvarno vrede. Pa ajde da probamo prvo sa starim. Da, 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 to je to, tu. Evo, ovo je sad, da kažemo, na leru, lebdi sa ovim starim propelerima. Pa evo, sad ćemo da sa mikrofonom, sam da prođe Optimus Prime Hustle. I onda ćemo da stavljamo kadrove novih i starih, ali ajde prvo stare da čujemo. Istina, ovo je krasno što ti gledaj kaj. Ajde, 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 ajde. Si ga skine lopatom, brate. Ti ne vidiš ništa dobro u refleksiji. Deo, gde si gator? Evo, tu je baš tu vidiš. Mi... Neki su pričali kao ono na svatovima, dron smeta. Evo pogledajte, sad ovo je neka normalna udaljenost, sad mi smo svatovi, a tamo je dron. I bukvalno jedva da se čuje, sad evo mi pričamo, jedva da se čuje, zamisli trubače. Trubače ste mi teče. Znači da pada kiša, para. Da se dron čuje. E, znaš? Ne. Pa dron. Šta je bilo, bre? Mi tu zuviš kao, šta? Ko je poravac? Evo sad idealno, pošto vetar bočni duva, nije izbacio da je toliko jak, ali opet možemo da čujemo da se dron malo bori, tako da imat ćemo dobar uporeni test baš tih turbulencija. Puštaj! Uglavnom, ono što je najveća ta razlika, možete da vidite. Ima žuto na kraju. Ima žuto umjesto belog. Profil je kao da su malo širi, malo je širi ovaj deo. I naravno taj završetak na kraju, tako da moglo bi da bude različito, a sada vidimo kako različito. Šta? Šta smrzo, svoje mekino na minus 35 snima, ludak. Realno, ako ništa drugo, pre svega, baš moćno izgleda i ove zlatne i ove zlatne linije se poklapaju, pa ajde. Da vidimo u koji koš će da odleti, ajde. Odavde je više poena na onaj. I se krene dron i kao ima neke nove tonove. Iskreno, na poletanju baš i nisam čuo. Glasnije malo. Pa ne znam. Resi mu se kamera, bre. Sad ima dobre vibracije. A koja je sad pora kad mi se ovako kamera ovoliko trese, to treba tako, ne? Pa, to se ne vide na snimku, on ima baš te dobre gume. Aha. Ali, da ga sletim, sam da im dalje dobro leglo. Ali to u principu znači da nisu dobro izbalansirani ili propeleri ili motori. Aha.
tako što ti ide gledaj kaj. Ima neke nove tonove. Ajde. Ima neke nove tonove. Pa iskreno, moguće da je malo tiši, mada ove vibracije, dobro, sad i nisu tako velike, opet vetar je jak, morat ću malo više da signam sa tim, definitivno da ne odgovaraju ista podešavanja uvek s istim propelerima, pa ću probati malo da se čačka ta osjetljivost, ali nije definitivno neka velika razlika. Ali opet, to sam rekao i drugaru koji mi je predložio da zamenim propelere, oni su osmišljeni za rad sa isto novim kontrolerima između motora i procesora, tako da vrlo moguće da je i to jedan od razloga, pošto taj kontroler dodeljuje te vrednosti na motor, tako da definitivno da možda novi propeler sa starim kontrolerom nije idealna kombinacija. Ali Nije glas. Sad nije sigurno. Moj kujovac iz njega tražimo u potvrđavi. Na visini. Ne deli mi nešto znatno tiše. Što se tiče potrošnje baterije, to je stvarno relativno. Tu ne postoji neki skroz precizan test, jer samo lebdenje nije realan uslov. Tako da to ću kroz praksu da vidim, ne mogu zaista da dam neki konkretan odgovor, vi ako ste probali napišite, recite, ali lepše izgleda, tako da zadržat ćemo ih. A i ne buni se, on leti, tako da to je to ljudi, hvala na gledanju i vidimo se. Meee.